Poštovanje, ja sam Radoš, pratite emisiju Podzemlja talasima radio aparata. Da, došli smo nekako i do kraja ove sezone i čast mi je zadovoljstvo da završim sezonu pred odmor s jednim izuzetnim gostom, čovjek koji predstavlja, pa možemo da kažemo, sivu eminenciju hip-hopa poslednjih nekoliko godina u Srbiji i neko ko stoji iza najboljih spotova domaće hip-hop scene. Kreativac, uvek aktivan i aktuelan, Rene Miškolci, poštovanje. Poštovanje, kao vrate i dragim slušalcima i gledalcima. Kako si, nešto smo komentarisali da si baš umoran, imaš puno obaveza, jel? Pa da, ceo dan sam spavao 3 sata i snimao sam juče za Beogradski sindikat, pripremam jedan spot i baš malo sam spavao, znaš, posle snimanja onda idem kući, brate, moram da pogledam snimike, moram da pregledam sve, brate, i već da stavljam na timeline i vučem na pesme, da sinkronizujem neke stvari, da vidim kako će da bude. To mi je uvek manija da posle snimanja odem kući, brate, moram da vidim snimke i sad i ne mogu da razumem kad mi neko priča kao kako može sa to posle, pa kako može neko da snima nešto, brate, i on ode kući i ne pogleda, brate, to mi je uvek prvi, brate. Pričat ćemo o aktualnim projektima i o onome što si ti radio poslednjih par godina, ali budući da ova emisija traje sat vremena, imamo vremena pa da napravimo par koraka unazad. Jesi ti sećaš kada te privukao fotoaparat? Fotoaparat, brate, mislim 2015. Znaš, uvek sam teo da imam neku kameru koju snima u Full HD-u, mislim, inače i moj brat jako veliki majstor u video biznisu, brate, jako zna After Effects da radi i sve. Od njega sam prvo učio da montiram, zato što vozio sam rolere i imali smo neku kameru koju snima na kasetu, znaš, i snima uvek mene i kad se zaposlio, nije imao vremena da mi montira moje snimke i onda sam ja montirao svoje snimke pa sam naučio malo taj program da koristim, baš koliko treba da znaš da bi mogo da prebacim taj materijal sa kazetice i ubacim u program i sve. I wow, gledao sam kako mi se sviđa i više nije mi vremena ni da me snima, znači morao sam uvek da nosim onu kameru koju snima na kazeticu, brate, stavim na stativ i onda pokušavam da uradim trik. I onda tako mi je došlo to snimanje, da uvek je trebalo snimati iz drugog ugla, znaš, ponekad od donjeg resursa, trik, zato što veći je gelender onda ili ivica koju vozim i sve. I tako mi došlo i kreativnost za snimanje, da uvek nešto drugačije, uvek treba da bude drugačije i montaža isto uvek da bude na muzici, zašto gledao sam puno roleraških filmova, znaš, američki kako vozi, vidio sam uvek na muziku, na beat montiran sve i kao, wow, vrate, kako mi se to svija, kako bi volao ja jednog dana tako da montiram, da osetim muziku i sve. I onda totalno mi je uvuklo ovo i jako mi se sviđalo, vrate, ali mislim, uspeo sam da kupim jedan fotoaparat od kolege iz TV-a koji je išao u Englesku da radi, pa mi prodao na 3 rate, brate, Canon 550D, brate, i wow, bio sam srećan da, wow, imam Full HD kameru, fotoaparat snima u Full HD, ovo je ludilo, kakva dobra slika, znaš. Pa sam mu isplatio odmah iz prve plate u TV-u što sam dobio, što radio sam u TV-u 10 godina kao montažer. Od toga mi je došlo brzina. Zato što baš je bilo jak tempo, brate. On uvek, ajde, morate brže, sad će vesti, va. I sve. I počeo sam da snimam, brate, i Jesi radio za montažu za vesti ili? Za vesti, razne emisije, brate. I uvek sam znao sam već prilog za vesti da izmontiram, znači u 15 konstrukciji, znaš. Uvek drugačije sam montirao da mi ne bude dosadno, znaš. Uvek počnem sa krajom ponekad ili počnem ovako, počnem od sredine, brate, i da mi se ne dosadi.
I ono, brate, koliko sam montirao TV-u, skonto sam, brate, kao teretana, brate, samo ne za mišiće, brate, nego za mozak, brate, da što više vidim konstrukciju, kako se sastavlja ceo onaj video, ono, da vidim, ono, koliko različitih načina može da se sastavi nešto, brate. I ja sam bio jedini u TV-u, sećam se, koji montira ovako na muziku i ubacio neke efekte i ostale kolege su rekli, ne može to tako, to niko ovako ne radi, pa evo, do sad niko nije radio. Pa posle su navikli, zato što džabe su mi rekli, nemoj, nisu mogli ništa, tako sam radio, zato što teo sam da ponesem TV-u nešto novo, ono, i nešto dobro, brate. Ali kako sam čuo, posle mladima se svidjelo. Privukao neke mlade ljudi to da pogledaju i ono. A posle si radio i za Eurosport, jel? Da, radio sam. To je bilo baš ludo, znate što znači, slušaj, ja, iako sam radio tako za Eurosport, za onaj Strongman Championship League, ja i dalje sam radio u TV-u, brate. Dobio sam, mislim, 350 € u TV-u, ali Eurosporta sam zaradio, brate, 10 puta više. I mi je dobro bilo raditi u TV, idem malo se družim, tamo sa ljudima, sedim, smeškamo se, brate, i sve, ali svake nedelje sam putovao negde, brate, ili sam išao u Meksiko, brate, onda na Karibima, brate, u Norveškoj, u Finskoj. Bilo je jednom mesecu, 4 puta sam bio u Finskoj, čak i sam režisirao 2 emisije, brate, tamo u Finskoj za Strongman Championship League. I to je baš bilo ludo, zato što sam upoznao sve ove jake ljude sa sveta, znači svakog poznajem i ortak, brate, pričamo ovako, baš često pitaju kako sam, kad se družimo, kad ćeš doći opet i sve. A kako mi došla korona i sve, znaš, otišao sve, pa nisu bile takmičenje sve i posle sam previše ušao u drugi svet da radim muzičke spotove, znaš, pa onda više mi nije ni bilo zanimljivo da putujem, zašto sve smo obišli, bukvalno, vrate, i kao rekao sam, dosta mi je bilo. Dobro, i onda dolaziš, znači, do muzičkih spotova. Ti si, koliko shvatam, prvo sa Ice-om počeo, tako da Ice Grutinom počeo da radiš nešto. Kako je to izgledalo i taj tvoj prvi spot? Joj, brate, celo upoznavanje sa Ice-om, to je bilo jako zanimljivo, zato što onda sam radio u tom periodu dokumentarne filmove. I dobio sam u Mađarskoj 3 nagrade za 3 filma koji sam napravio. I onda, znaš, mislio sam da i tu bi trebalo nešto da napravim. Ali nisam znao kako da dođem. Čuo sam da on u Subotici živi, sve Ice. Ja sam bio u Subotici, ali nisam znao kako da ga upoznam. Sad ne mogu na ulici da priđem. I imao sam jednog ortaka, jednog DJ-a. I, brate, on mi je rekao da on ga jednom angažovao na neki festival tamo na Paliću, znači ide kod njegove komšije, često vidi njega tamo i kao jednom će da ga zaustavi. I došao taj trenutak kad ga sretnuo i zaustavi i kaže Ajsu kao, imam jednog drugara, volio bi neki film i da napravi od tebe, ovako Ajs kao gledao, kao, šta bi me ne interesuje, ne, kao čekaj i pokazao njemu moj showreel. Ja su se jako sviđalo i onda dao broj i dobio sam broj, sećam se, dobio sam broj i razmišljam, znaš, idem u sobi, levo, desno, gore, dole, sad kako da ga nazovem, sad treba da ga nazovem i nazvao sam ga i sećam se, prvo nije se javio, pa sam poslao poruku da sam ja i onda me nazvao za 5 minuta i dogovorili smo kao, to je bilo četvrtak, da. Dogovorili smo da odemo na pivo, znaš, mi dogovorimo to za filmić. I otišli smo i sećam se, čekam na njega i onda Ice to odlazi sa biciklom, on voli da vozi bicikl tamo u Subotici. I došao Ice, nije kao, ćao, ja sam Ice, ćao, šta ćeš da piješ, popili smo jedno pivo i ispričao sam mu da bi volio dokumentarni film o njemu da pravim. I on je rekao meni, pa sad ne treba, ali meni bi trebalo spot, ajmo sad da snimamo, kao kad možeš, pa ajmo sad preko sutra, ajmo, i letnje je vreme. To je story behind the letnje je vreme, svuda je gužva, znaš, snimali smo spot, otišli smo kod njega na Salašu, na Paliću i realizovali smo taj spot, letnje je vreme, brate, i to mi je bilo prvi. I onda sećam se, onda posle toga, nedelju posle toga, pustio mi neke nove pesme od Bad Copija.
I izabrao sam prazan disko, to mi se jako sviđalo, dopalo mi se pesma i uhvatilo mi, rekao sam ajmo za ovo i sećam se dogovore sa Timbetom i sa Viklerom i došli su u Subotici i snimali smo prazan disko u Suboticu, u jednom praznoj diskoteci. To je tako dobro je bilo, vrate, baš je bilo zanimljivo. I sad, to je prvo iskustvo rada na spotu. Kako je izgledalo u smislu kreativnog nekog rada? Odakle si krenuo? Šta je bio fokus tvog rada? Šta si želeo da uradiš u tom trenutku? Pošto se prvi put suočaš sa takvim medijima, ili tako? Da, pa mislim u prvom trenutku, apsolutno nisam imao nikakav plan, ne, samo dao sam od sebe sve što mogu, znaš, kao da sam snimao neki dokumentar, tako sam snimao i muzički spot i sećam se kad je izašao spot, baš je bilo ludo i ušao i u trendingu, brati, aj skažu, pa ne znam kad je ušao u trendingu hip-hop spot, kako dobro je bilo, pa onda, znaš, nastavilo se i sećam se, baš u tom mesecu, već u prvom mesecu sam radio 3 spota, taj letnje vreme, prazan disko i piletine ispod sača. I to je bilo ludo, onda sam upoznao Smokija, na piletini ispod sača i sa 360 kamerom smo snimali i sećam se, otišli su u Ušiju da kupuju pile, znaš, to je bilo baš smešno i dobar sport, brate, pa puno smo se smejali. Inače, što se tiče tvog odnosa prema hip-hopu, jesi ti slušao ranije hip-hop i koliko si uopšte bio u tome, koliko te to zanimalo? Pa, sad, iskreno da ti kažem, srpski hip-hop apsolutno nisam slušao. Sećam se da mi došao drugar jedno 2015, kao pustio mi Pretty BG-a, kao, evo, brate, slušaj, Renđi, ovo je najbolji reperi u Srbiji, kako je, i pustio mi spot Pička od Mikrija, brate, to mi se jako, sviđalo, u to vreme kako je napravljeno i sve, ali, mislim, u životu nisam pomislio da ću jednom da ga upoznam ili da, Luču da upoznam, naprim, koji je isto spotu, da ću da ih znam i da ću da ih poznajem. Nikad, apsolutno nikad nisam mislio na to. Ali slušao sam strani hip-hopa, Wu-Tang sam slušao, Jedi Mind Tricks, to jako sam voleo. Jako, Snow Goons isto sam jako voleo. Voleo sam te bitove koje rade, znaš, hip-hop opera i hip-hop, mix, brate, tome, i Vinnie Paz, znači, on je isto reper iz Jedi Mind Tricksa i jako mi se sviđalo sve kako njegov vokal i sve bilo ludo, brate. Da, tako da si onda ušao u hip-hop vode i zapravo nisi izašao posljednjih 3-4 godine, tako? Pa tako je, idem samo duvije i duvije i već ne znam za ovoliko godina koliko je prošlo, jako brzo je prošlo, ako ovako gledam, baš brzo je prošlo i puno se promijenilo u mom životu. I, brate, baš sam zahvalan životu i zahvalan sam i univerzi, brate, što mi je stvorilo ovaj realnost da mogu da, znači, podignem hip-hop nivo na Balkanu na veći nivo, zato što pre ako gledamo, znači, samo IDJ ima skupocene spotove koje dobro izgledaju i puno ljudi mi je rekao da otkad sam se ja pojavio, podigle su vizualni nivo od hip-hop spotove koje radim, da ima i u hip-hopu neke dobre spotove koji vizualno dobro izgledaju i da na Mac Awards-u, brate, ne znam kad je bilo da 2 hip-hop spota se pojavi sad na sadašnjem Mac Awards-u. Sadašnjem Mac Awards-u je bilo Avakari i Ajsni Gruti Mekadasal Ručak i meni je bilo wow, ludilo, brate, pored sve muzike ima i hip-hop spotova, brate, ludilo mi je bilo. Sjajno, a da li si imao nekad uzore neke što se tiče spotova, šta te privlači generalno kod baš, i da li postoji uopšte neka specifičnost sad kad gledaš ovako hip-hop spot u odnosu na ili ne? Ili misliš da to prosto video medij kao takav? Pa da, ne znam, brate. Mislim, da li možda brzina kadrova je drugačija? Meni, znaš šta volim? Đola volim. Đolo. Komšija Đolo. Da, ako možemo da kažemo, on je uzor, idol u muzičkim spotovima, znaš, kad sam video si mi dobar i onda papučar, znaš, sistem ti laže, mi su takve dobre spotovi, tako mi se sviđa kako radi Đolo, baš mi se sviđa i sve, ali znaš
I šta je čak mi Đolo rekao da ja sam jedini ovde kod nas u našim prostorima ko radi konceptual spotove, znaš, da ima neko smisla. Da nije samo to kao kad gledaš crni cerak spotove, kao da je dobio epileptični napad, snimate pa kameru, brate, vuče levo, desno, pa ovo, pa ono. Meni, na primjer, pa mislim, sav poštovanje dečku koji je snimao sve, ali mislim, meni to ne radi. Znači, ne volim. Možda klincima se to sviđa i sve. Ali ja volim kad su lijepe kadrovi. Volim kad ima neku priču, spot. Znaš, da ima početak, sredinu i kraj. Znaš, da se nešto dešava, znaš. To volim najviše. Ne volim one spotove koje apsolutno nema smisla, nego samo ide nešto. Nešto ide, znaš. I čovjek repuje, samo repuje, znaš. I smaraju me i ovo isto IDJ video spotove, brate, da ono, uvek je isto. Jedan studio, 3-4 ono, kako se neonka u pozadini, jedan auto na sredini i 3 ribe obavezno okolika i neki dobar auto, BMW i8 ili Ferrari, Lamborghini i lik naslonjen na auto repuje. Brate moje, zašto uvek sve isto? Pa toliko lepih stvari ima što može da se izmisli. Ali uvek isto. Verovatno je to trendi ili ne znam, ali mislim poštovanje i njima, mislim svaka čast odrade posao, mislim, naravno. I kad već neko odradi posao, to apsolutno nije lako od A tačke do Ž tačke da završiš nešto, brate. Ono treba, ali mislim, ne sviđa mi se, to je moje neko lično mišljenje, brate, mislim. A možda i njima ne sviđa to što ja radim, ne znam, ne mogu da znam. Dobro, koga ćeš još da isprozivaš, znači, crni cerak? Nemo njih je, čeče. Neće, ne prozivam, mislim, apsolutno nemam takve namere, nisam takva osoba, brate. Samo kažem, mislim, moje mišljenje, brate. Šalim se, naravno. Da, tako da, u principu, ti radiš te neke filmovane spotove, na neki način, da, kada bi ljudi, cinematik, brate. tako da, kada bi slučili muziku, opet mogu to se gleda kao neko, ono, malo, tako mali video neki. Mali neki film, kratki film, brate, od 3-4 minuta ili zavisi od pesme koliko traje, da. Recimo, Hušaća, Bigro i kako si to radio? Ajde, kaže nešto, behind the scenes, kako je izgledalo to? Behind the scenes, Bigro i Paja Kratak, brate, baš volim one momke, baš su dobri momci, brate, jedan od omijeg, baš su, vredni, dobri momci, brate, i žele da rade i daju punu energiju, znaš, da odrade svoje stvari i poslali su mi pesmu Fušaća dvojku. I ja slušam, pa mi pokreću neko vizualno da vidim pesmu. Aha, kao, volio bi Grubije ovako da vidim, volio bi Paju ovako da vidim. I volio bi ove scene da se dešavi. Uvek pokušavam malo da pratim tekst i znaš i od teksta izvučim nešto vizuelno, da bude ekvivalentno sa tekstom. I, brate, snimali smo to 1 mesec dana, sigurno taj spot, brate, to baš puno truda smo uložili, ali i zbog toga je ispalo baš dobro, brate, baš dobro je ispalo. Ja sam ponosan na njih, brate, mnogo na Bigru i Paja Kratak, baš dobri momci. Da, to je zapravo 2 spota, dakle, dvojka i trojka i to možda se gleda u kontinuitetu. U kontinuitetu, i brate, to mi je plan da se napravi još nekoliko i bukvalno spoji sve i gde se završava prethodni deo, tako se nastavlja sledeći deo i bukvalno kad spojiš dobiješ neki rap muzikal, brate, od 20 minuta, bukvalno kratki film, brate, gde ide repovanje sve, ali ide priča. Znači, ako pratiš priču, sve ti je jasno, brate, i ludilo, brate. Da, isto spot koji mi je vrhunski, jeste sa kockicama, Lego kockicama koje si... Koliko dugo je to trajalo? Majko milo, mogu misliti. Jako dugo je trajalo, znači baš jako, mislim 6 meseci ili možda i više smo radili sa Mikrijem i sećam se, svaki dan, znaš, gledamo, igramo sa Lego kockicama, bukvalno, vrate, 25 slika, da pomera ruku, to je 1 sekundi, znaš, baš smo imali puno posla, brate, i prvo da je izmislimo scenariju ili da skontamo kako to da realizujemo. Znači, imali smo na početku razne ideje, to nije radilo, brate, pa onda smo trebali da nađemo neku alternativu, kao kako ćemo ovo da sredimo, kako ćemo ovo da
napravimo i na kraju skontali smo, brate, i počeli smo brže i brže da napredujemo. Ali znači napravili smo 10.000 fotografija i od toga, znači dobro, sad smo napravili kao imamo spot, a samo u slikama. Pa ja u Adobe Photoshopu sam morao frame po frame sve da isečem sve, brate, jedan po jedan. Jako puno posla je bilo. Znači stvarno nikad u životu nešto slično ne želim da radim. I jako puno posla je bilo, brate, ali mislim, pa dobro ispod na kraju, nešto koji ne svakodnevni spot, znaš, možemo da kažem i da našim prostorima nešto jedinstveno što nema, niko ne bi iscimao toliko. Niko nije lud da to radiš. Da, da sediš toliko ispred računara i da klikneš i da radiš isto 10.000 puta. I onda posle, kad sve si obrisao, taj green screene i sve, brate, onda treba da ubaciš u program i onda pozadinu prvo, pa na to lego kockice i treba da znaš gde se odigra ta scena, znači bukvalno možeš da vizualizuješ. Sad imaš kao stvari koje možeš da koristiš za spot, ali, brate, možeš da sastavi sve i to da sve da ide, brate. Mislim, jako puno posla je bilo, brate. Da posjetim zapravo na, kad sad si rekao Đolo i sad da se radio frame po frame, Bad Cop ima onaj spot sa barbikama. Koja to beše pesma? Juj, brate, znam tačno šta misliš, samo jako davno sam video. Stari. Da, stavim mozak u trenutku. Elem, u svakom slučaju, ti si zapravo poprilično požrtvovan kada radiš te spotove, znači koliko uložiš vremena i energije u to? Da li ti je to generalno trenutno ovih godina baš fokus, da li ti je to glavna stvar čim se baviš? Apsolutno su mi muzičke spotovi glavni fokus i sve vreme koje imam to uložim u tome. Znači, apsolutno sve. Ništa drugo me ne interesuje. Osim toga da sastavim nešto dobro, izmislim nešto dobro i da napravim nešto novo. Ponekad ovako neke dobre ideje, znaš, dolaze onda pre nego što legneš da spavaš i pre nego što zaspiš i dođe ti ideja, brate, i onda ustaneš, brate, napišeš, kako mi je sad došla ova ideja i onda napišeš i onda ne možeš da spavaš još 2 sata zato što želiš da razradiš ideju. To su mi omiljeni, to su najiskreniji momenti kad dođe ideja, brate, i onda sedneš, brate, i razradiš. Zato što kad forsiraš, onda neće, brate, mora čovjek da se opusti i onda dolazi sve od sam sebe, brate. Da, to je zanimljivo zato što ti nisi samo, kada kažemo kameraman ili samo šta god, nego radiš sve praktično. Sve, tako, ti si, uglavnom. One man show, brate. One man show, da. I onda, znači šta, sve kreće od neke ideje, pretpostavljam, znači onda zapisuješ kao neki scenariju. Da. I onda, da li i u tom smislu neke kadrove već imaš u glavi? Apsolutno imam kadrove, već kad napišem scenu, dolaze mi kadrovi, ali ponekad i ima to da na snimanju dolaze mi spontano, znaš. Čim uđem u prostor vidim stvari, brate, vidim bukvalno 360 i tačno znam šta mi treba na muziku, zato što pre nego što počnem da realizujem neki spot, znaš, slušam muziku dok ne vidim, brate. I znaš, kad čujem pesmu, ja vidim, brate, bukvalno vidim scene i vidim stvari, zamišljam i to treba realizovati, ali puno puta ima da boje ispadne spot nego kako sam zamislio, zato što baš puno energija stavljam u tome i sve, brate, i onda znači zadovoljstvo kad gledaš ne mogu da verujem da ovo sam ja radio stvarno, znaš, i gledaš i onda smeje se, brate. Da, nasličam priču o tome šta ti radiš, međutim, da skočimo na činjenicu da si ti postoji reper umeđu vremenu. Da. Da, i postoji spot za pesmu koju si radio sa Grgom. Da, za Grgom, da. I imamo band, zovemo se Ninja Veze. Zato baš dobro i ti ne veruješ da kakav album će to da bude. I snimamo novi spot, inače, easter egg, znači Čvarkov je iz državnog postaje glavni glumac u spotu kod nas, on je Čvarkov boss, brate, mi prodajemo čvarke, znači kao u Breaking Badu, kuvamo, brate, pakujemo u kesama, brate, kao Craig da pravimo, ali čvarke pravimo i prodajemo, znaš, na pijaci i sve, biće, mislim, ludo spot, brate. Pričat ćemo i o tome, međutim, htio sam kažem da zapravo taj spot ti nisi radio tako. Da, Mikri mi snimao. Zvao sam Mikrija kao, Mikri, brate, možeš da mi pomogneš, kao, Rici Rinđi, šta je?
Pa, brate, evo, doći će Grga, ja jako bi volio da imamo spot zajedničko, ali nema ko da nas snima. I doći ću ja. I došao Mikri, brate, i snimao nam spot, svaka mu čast, brate, ludilo, znaš, i kad malo pre sam rekao, brate, da nikad u životu nisam mislio da ću da ga upoznam i nešto, i eto, snimao mi spot, brate. Ludilo, brate, kažem, život je jako, fantastičan stvar i totalno random, brate, ako tako gledam. Sad, Rene, malo pre si mi pričao o tome kako izgledalo kad si prvi put repovao, pa ajde da i slušalci čuju. Pa tako je bilo da bio sam u Sloveniji kod prijatelja DJ Stanisana. I, brate, on je pravio neki bit i ja samo odem, gledam mikrofon, znaš, ajde, ja ću sad, i nešto kao pokušavam da repujem i on kao podigne glavu, huje, ovakav glas imaš, neće, ti moraš da repuješ, i ovako mislio sam da me zeza, znaš. I ko, ne, brate, ajde, i repujem, daje, i dolazi jednom, Get, i brate, kakav dobar glas imaš, kao ću fit pesmu, i ovako gledam, mislio sam da mi zezaju, brate, ali ne. I onda tako sam počeo da repujem i napisao sam prvu pesmu, pa posle kad sam se preselio u Beogradu, Mikri mi snimao, sve ostale pesme na mađarskom i rekao da to mi je prvi put u životu da mađarski rap, brate, sastavlja u programu i sve, i njemu verovatno bilo zanimljivo. Pa dobro, znači sad, pošto si izvanično postao reper, i ja da čekam da čujem šta si još radio, kako to ide sada, pisanje rima, kako to izgleda, da li si ti ranije uopšte pisao nešto ili... Ne, apsolutno ne, mislim. Nisam nikad, brate, i baš mi je na početku bilo teško, brate, da naštelujem mozak na to, brate, da bi mogao to da radim, ali evo, uspelo, brate, radio sam, svaki dan malo, brate, i kad svaki dan mali korak to na dužinu, brate, puno, brate, i tako, brate, sad već sve lakše ide, čim mi Grga pošalje njegov vers, aha, gledam dobro i ufatim beat i, brate, izrukam za nekoliko sati, brate, i onda posle, naravno, brate, promijenim neke stvari ili sljedeći dan ili treći dan, ali sam uzeo i mikrofon kući i zvučnu kartu i sve, i sad mogu bilo kada snimam, to mi je veliki napredak, zato što pre nisam imao, pa sam uvijek morao nekog da cimam, da odem kod njega, brate, kod Mikrija ili nešto, brate, da snimam. Odlično. Elem, kada smo već kod repovanja, jesi voljno da nam odrepuješ nešto? Što da ne? Ajde, pusti beat. Yo, Čekaj da ufatim. Kor nas, ebbe valóságba új kalandra jössz viszont a ságba forradalmak, társadalmak ártatlan tartóztatnak, aggodalmak. Kérded, hova vezet ez az egész, hogyha nem vagy erős tesóm, akkor gyors tönkremész, A boldogsága legritkább dolog, ezért magadba azt a sok kápszer tolod, mindennapi esetedben, hétköznapi szerepedben, nem kell, hogy a gondolatod mindenkivel egyetértsen. Ez a csodás az egészben, hogy mindenki máshogy tekint az életre a fejében. Mindenki azon flasel, mit csinálna más helyében, meg hogy mit mondana más-más nevében. Az élet az egy egyszerű dolog, légy hálás minden napért, mert ajándékba kapod egy újabb esélyt, mikor önmagad lehetsz is a vágyad szerint. Mindent megtehetsz, szereteted, barátokat kaphatsz és vehetsz. Csaj mosol másajkára, akkor vagy szép, ha nevetsz. A sötét helyen vagy a fejedben mélyen, úsz vissza mi hamarabb, állj talpra szépen. Miről is szól az élet lényegében? Teszed fel a kérdést a nap melegében. Hatalmas az élet, országútja, haladunk előre, testben zárolva. Önmagad lármája, az életed drámája, valakinek te vagy a legnagyobb ábrándja. Pályát pasztázva, keresed az utat, még csendben vezényel. Szép lassan a tudat, soha nem gondoltam volna, de mégis megéltem. Eljöttek a boldog napok, ezt is megéltem. Emlékszem, mikor folyamat munka volt a napom, reggeltől estig zakatoltam azon, hogy lehetne jobb az élet minőség, mert az eszmém ezt a helyet kinőtték. Odlično. I stvarno, jako je dobar ovaj rap, brate. Volim da radim te stvari preko koje izbacim iz sebe neke stvari koje nemaju mjesto u meni, znaš, Zato okružim sebe, na primjer, kad sam neraspoložen i nešto, odsviram na klaviru nešto, brate. Izmislim neki beat, brate,
odem da vozim rolere, znaš, razbijem se, pa posle osamiram. Ili, brate, napišem rap, brate, i neke smisli koji nemaju mjesto u meni, ili, brate, želim ja da se smejem na sam sebi, brate, napišem nešto i brate, baš je jako dobar stvar. Jako sam srećan i zahvalan, brate, što sam otkrio ovo i što je Sani otkrio, naravno, mene da repujem i motivisao me. Brate, jako sam zahvalan, brate, što i ja sam nastavio sve i jako mi se sviđa, brate, jako mi se sviđa, stvarno. Odlično zvuči, da imaš dobar glas, dopada mi se ta fora kada skočiš falset malo. Da. Odlično. I imaš dobar flow i to se teče nekako. Pa flow je od montiranja, ja mislim, zašto uvek pratim muziku, znaš, i u montiranju. Pa mi apsolutno nije teško da pratim i sa glasom muziku, zašto ista fora, brate, samo izgovorim, brate, a ne samo kliknem. Da. A inače, jesi slušao neki mađarski hip-hop? Mi smo imali neke emisije baš posvećene mađarskom repu, ima dosta dobrih repera. Ima Kazdat Fio i to jako volim, brate. To je underground pravi iz Mađarske, ali takve tekstove imaju buraz. Juj, kakve poetske tekstove, lepe, tako sastavljaju rečenicu da to neverovatno. Poslećeš mi da pustim nešto u emisiju, znači i slušaš i to, jel? A slušam, brate, ali više ne repuju, zato što već kao razišli su, brate, ali mislim, oni su bili jako dobri, brate. Pa sam jako volio i slušao sam dugo, jako sam volio njihove tekstove, ali inače ovo mađarski rep ne slušam baš. Da. Sad, upravo si pomenuo neke izvođači koje si slušao, a jednog izvođača si ti ovekovečio u filmu, to je Gru. Da. I to je dokumentarac Gru Tuje. Zaista veliku stvar si napravio, budući da stvarno niko zapravo to do sad nije uradio, da na neki način obnovi sećanje na njega i da to ostane gde zabeleženo kakav je on čovjek bio. Hajde kaži nešto o tom projektu. U tom projektu bih rekao prvo da on apsolutno zaslužuje čovjek sve što je stavio na stol tokom života da dobije nešto ovako. I jako je tragično, apsolutno to jako je tragičan stvar što se desilo s njim. Zato što baš je bio pozitivan čovjek i sve i brate, meni je jako, apsolutno jako mi je žao što nikad nismo se upoznali, znaš, nikad nisam ga znao i A znam, brate, da je danas je ovdje između nas, brate, sigurno vi radili nešto, barem jedan spot, brate, i sve, brate. I me motivisao to da napravim nešto, neki novi dokumentarac, brate, i došli smo, upoznao sam Bokija, mojeg dragog prijatelja, s kime smo radili film zajedno, i kod Mikrija, brate, naravno, i došli smo da ide da napravimo film, brate, ali znaš, lako je to reći da ajmo napravimo film. To je trajalo 2,5 godine. Znači, obišli smo 55 ljudi i svakog smo upoznali iz muzičke scene, iz 90-ih i sve. I to je jako lep stvar. Svi su dobri momci i devojke i baš je bilo zanimljivo cijela priča to raditi i sećam se, uvek smo radili u slobodno vrijeme. Boki posle došao kod mene, onda ja sam imao slobodno vrijeme, montirali smo, sastavili smo ili u našim slobodnim vremenima išli smo, znaš, i kod ljudi i da snimamo, pa onda Bogdan Bogdanović kaže, evo, brate, mogu danas, onda idemo dole kod mene na košarkaškom terenu i tamo smo ga snimali, brate, klinci su odlepili kad su bili Bogdan Bogdanovića pored Dunava, brate, na košarkaškom terenu, brate. Bilo je baš lepi stvari, brate, tokom snimanja, baš mi je bilo jako lepo i na premijeru, brate, nikad u životu nisam preživio nešto ovako što je bilo na premijeru, da toliko ljudi je došlo na premijeru i Premijera je bila u okviru Belduksa. Da, i 17. maj, brate, Wow, bilo mi apsolutno i kako je ispratilo medija, brate, i me zvao Grga puno puta i kaže, brate, ovaj Ceca nema toliko puta u tebi kao ti, brate, svaki dan te vidim već stajao, pa kažem, brate, ne znam, već Grga, brate, evo zovu me, pa dolazim, brate, i uvijek mi je frkao u tebi, kad je uživo, što ne znam, srpski, brate, ne znam, znači ali sam već adaptirao, ako ne razumem pitanje, odgovorim nešto drugo, brate, i šta će da mi kaže,
voditeljica, postavit će drugo pitanje. Znači, ja sam odgovorio, ali ne to što treba, brate. Znači, odgovorio sam nešto svoje što sam ja mislio. Ono, smešno je, brate, uvek, brate. Pogotovo kad ujutru treba da nisam ni razbudi, ni ne znam ni mađarski, a ne srpski, brate. Mislim, ono, i oko... Dobro, sad si odgovarao na pitanje moje kako nisam primetio da si... A znaš, ono, kad ujutru i postoji tako brzo pričaju, ti ono lepo pričaš i razumljivo. Kada ono, i kao, what, brate, what you say? Znaš, ono, baš je zanimljivo i to je zanimljivo. I sećam se, na početku sam imao frikicu, znaš, kada ono, uđem uživo, čuka počne da kuca i onako gledam, pa moram sad i znojim se. Ja na kraju, brate, ono, sve je prošle, ono, postalo svakodnevno, brate, i ono, sad mi je čilijana i na srpskom, brate. Sjajno. Inače, taj film je zamišljen, znači, kao razgovor sa, tako, ljudima koji su poznavali ili koji su ga slušali, ili tako, i tako da. A kakav je tvoj odnos bio prema muzici Grua? Pa, moj odnos, znaš, jedini moj odnos prema muzici Grua bilo je Gru poster, što je bilo u Bravovu i ono, jako mi se svidjelo kako izgleda i ono, stavio sam na vratima i to je bleo jedno 4-5 godina. Došao mi jedan drugar, ono, koliko godina smo mogli da imamo, da 13, 14, imaš Gru poster, brate, wow. I ja gledam, ne znam, brate, a meni se sviđao sam Converse stvari imao kod na sebi. I na kraju, brate, u filmu i imam, brate, ono, taj poster gdje je Groot, baš to, brate, ono, ludilo, kvakav flashback, brate, imao sam ovo, brate, na vratima, nisam znao da je Groot, brate, ono, da šta je to, sam dobro izgledalo, baš je bio šmeker, brate. I ono, stavio sam ovako, kako se na vratima, na ulaznim vratima u sobi, brate. Uvijek sam volio te postere, brate, iz Bravova. Dobro, znači, u međuvremenu se shvatio kakav je bio i apsolutno, čovjek brate, i mislim, apsolutno, posle celog ovog projekta, koliko sam ono posvetio tome, ja i Boki isto, mislim, imamo taj osjećaj kao da smo ga znali, brate, kao da smo ga poznavali, zato što, mislim, toliko anegdote, toliko smo čuli, toliko različitih mišljenja i ono, toliko priče, brate, da ono, na kraju, brate, ono, kao da smo ortaci, brate, mislim. I, brate, ono, meni stvarno jako je žao što nije između nama, kažem, brate, što je bio izuzetan dobar umetnik, brate, ono, sve što je radio, sve što sam saznao i gledao, brate, i uvijek bio tako pozitivan, znaš, posle svake rečice, ovako se smeškao se, brate, to mi se sviđalo. Kao ti. Pa, nešto tako, da, prepoznao sam malo sebe u njemu. Odlično. Sad, da kažemo još o tome na čemu radiš, pomenuo si da je sada nova BS stvar, ali tako, na meniju, pa šta možemo da očekujemo, šta si radio to? Vidjet će svi kad bude bilo gotovo. Ja već ono, ako sad završim u četvrtak s kompletno snimanje, mislim, izmontirat ću. Već sam počeo da stavim na timeline. Juče smo snimali prve kadrove sa Feljom i već sam počeo da stavim na timeline da sve ovde će da bude tu. I kako skupljam sad materijal, znaš, ono, samo sve stavljam na mesto. I kad završim, već skoro imam ono 65%, 70% od spota, brate, završeno. I samo sve ono stavim kao puzzle. Uvek tako zamišljam montažu kao puzzle, brate. Na početku nemaš ništa, ali, brate, staviš jednu kocku, dve kocku, tri kocku, četiri i na kraju dobiješ celinu, brate. Vidiš jednu veliku sliku, brate, koji se pomera. Na kraju, znaš, i ono u kontinuitetu je. I ono sve, baš je on lep stvar. I sad jedva čekam, mislim, sljedeće nedelje već ću da završim, ako sve dobro ide. Sjajno. Sad si pomenuo sliku, ti si radio i takozvani cover za njihov, tako? Da, za album. Koji je baš neobičan i veoma zanimljiv. Kako si došao na ideju, mislim, ko ne zna, nek baci pogled, ali pretpostavljam da znate, ti si uzeo sliku, je li tako? Da, to je škabupone, onu sliku, ono, Derox je slikao sliku, baš dobro je napravio, sliku svaka čast. Jako volim njegove crtež za sve što sam vidio, baš volim, brate. I onda, šta si uradio, mislim, dakle ti ideja da za onako nešto, baš je netipičan prosto cover za hip-hop album. Jeste, ali mislim, ali to je bilo, klopilo, to je bilo ideja od škaba, brate, da napravimo na takvom mestu i ono sve, i ono našli smo u prvi timu, brate, tamo na Dorćolu smo otišli, popeli smo tamo gore, ima neki deo i ono, našli smo onu singericu. Prvo smo teli, znaš, samo sliku da naslonimo zid.
našli smo onu singericu, kao šta je, kako, to mora da bude. I ono, brate, ono, bilo ludilo, brate. Pa sam napravio jedno, kad sad, brate, 100 fotografije za album cover i ovo jedno je izabran, brate, za bude to, brate. Ja sam teo više, brate. Kažem, ne treba više, dovoljno će biti i ovo, teško će biti izabrati. I, brate, ono, napravili smo, brate, fotku i završilo ono na coveru. Meni to je veliki čast, stvarno, brate, ne mogu da verujem. Baš sam srećan zbog toga. Wow, brate, ludilo, brate. Odlično ispalo, zaista. Meni se baš dopalo i pogotovo što je neobično i odlično stvarno. I zapravo prošlo je skoro sat vremena. Na kraju, ja sam teo te pitam, pored BS, šta još radiš, na čemu radiš i šta još možemo da očekujemo? Vrlo zanimljive stvari. Neću sad da ispričam sve, svi će da vide šta ću da izvadim iz džepa, samo ovako random, znaš, neke stvari. Ali možda očekuju spot sa Husijom i Jedom Majkom uskoro. Odlično. To je već ono, skoro je završen, samo Noiza da uhvatim, sad je otišao u Crnu Goru pa da dođe i da snimamo to 40 sekundi, još šta treba da implementiramo u spot njegovo 40 sekundi i onda gotov je spot i može napoje. Dobro, znači zaposlen si preko leta, ili tako? Pa jesam, imam još neke projekte o tom potom da mi dođu, nadam se najboljem da ću imati još više, ja bi bio i zahvalan i srećan zbog toga, pa vidjet ćemo. Ništa, meni je drago što si svratio, što si izdvojio vreme, vidim da si umoran. Ako sad idem, znači neću ni da se skidam, vrati, samo ću da upadnem u krevet i mađarski, spavam, brate. I pričam mađarski dok spavam. Kaže mi ženo, pričam mađarski dok spavam. A repaš na srpskom dok spavaš. To. Ludilo. A bilo bi fora da pričaš na srpskom, kao tečni srpski. Tečni srpski, to bi bilo stvarno ludo, vrate. U podsvestu, ja znam srpski perfektno, samo ovako ne znam. Ludilo. Inače, to sam ti rekao kada smo se sad upoznali, a i evo da slušacima kažem, ono što je zanimljivo, simbolično smo zaokružili ovu sezonu, budući da je sezona emisije počela sa škabom, koji je kasnio nekih pola sata, možda i 40 minuta. I kad je došao, onako, bio je vidno raspoložen i rekao je da si ti zaslužan za to. Uvek je Mađar kriv, brate. Tako da, eto, s tobom sad i završavamo ovu sezonu. Ništa, eto, drago mi je samo što si došao, što smo se upoznali. I meni je drago, što sam mogu da dođem. Hvala ti. Još jednom, ništa ljudi, zapratite Renea, vidite u narednim danima i nedeljama, mesecima i godinama šta će raditi čovjek, očigledno svašta. Zapratite Instagram stranicu, pa i njegovu, a i naše emisije. Biće do kraja godine svašta nešto. U planu je neki mixtape, ne neki nego mixtape, gostiju koji su bili ovde, tako da negdje u septembru očekujte tamo kad krene sljedeća sezona. Šta da vam kažem, uživajte tokom leta, odmorite se, ugojite se, što bi rekli momci iz BS, ostanite zdravi u glavi i čujemo se za par meseci. Rene, odjavi emisiju. Vidimo se, ljudi, budite dobri i želim svima sve najbolje tokom leta i kako je dobro kada je dobro da bude. Pozdrav. Moje stanje uma je kao vizualna traka, nešto kažem, ti to vidiš jer sam reper, motherfucker. Nekad dobro, nekad geto, nekad šojbi, baka baka, nekad ljubav, nekad cvijeće, nekad ubati laka, nekad vutra što ne duvam, nekad kreći, nekad kuvam, nekad...